Član 31. reguliše sprovođenje kliničkog ispitivanja na posebnim osetljivim grupama. I odmah da kažem da ovo ništa nije novo. Gotovo od kad je te medicine, sprovode se klinička istraživanja, ispitivanja. Procedura je gotovo identična i kad su u pitanju lekovi i kad su u pitanju medicinska sredstva, jer principijelne tu razlike i nema. E sad, javnost više zna o kliničkom ispitivanju nekog novog leka, nečega što bi u budućnosti mogao da bude lek, a vrlo malo znaju o kliničkim ispitivanjima nekog medicinskog sredstva, jer to nije toliko ni atraktivno za publiku, niti za javnost. I s obzirom na greške u prethodnim diskusijama, da li su vršeni eksperimenti i tako dalje, ja mislim da se radi o terminološkoj grešci, procedura je gotovo identična. Onaj ko želi nešto da ispita pre nego što se to registruje, pre nego što se dozvoli serijska proizvodnja, to mora medicinsko sredstvo da se ispita u kliničkim uslovima, pa gde treba da budu pacijenti i na pacijentima. Procedura je propisana, važno je da to bude pod kontrolom i da se ne desi nešto loše pacijentu. Može da se desi loše i kad je u pitanju lek, provera leka, može i kad je u pitanju medicinsko sredstvo. I mi smo u našoj praksi imali te situacije, ja se sećam svojevremeno, Slavica Đukić Dejanović imala zaključen poseban ugovor, iako je bila predsednik Narodne skupštine, da učestvuje u jednom kliničkom ispitivanju jednog leka sa svojim asistentom na kliničko-bolničkom centru, čini mi se, Kragujevac, i svakog meseca je primala od negde oko 1300 evra. Ali to su zarađene pare, ja ne znam šta je tu loše. Žena se uključila u taj posao, radila. Šta je na kraju ispala sudbina tog leka, da li je on klinički prihvaćen ili nije, da li je registrovan, u krajnjem slučaju nije ni bitno. Ali kao naučnik je učestvovala u tome, u tome nema ničega lošeg. Kažem, ista je situacija i sa medicinskim sredstvima. Pa sada, da li je to špric, da li je to, ne znam, neki medicinski uređaj ili neki aparat ili tako dalje. E sad, ovde su vrlo interesantne te ugrožene grupe ili uže grupe na kojima se vrši ispitivanje. Kažem, sve u skladu sa propisima, sa odgovarajućim saglasnostima, dozvolama, uz neophodno medicinsko i stručno praćenje da se ne pojavi neka negativna posledica. I sada, vi ste pod tačkom 6 rekli da se sprovodi nad licima na obaveznom odsluženju vojnog roka. Gospodine Lončar, mi tu kategoriju nemamo. Mi nemamo vojnika na obaveznom služenju vojnog roka. Vi biste morali da razgovarate sa gospodinom Vulinom, sa Đorđevićem, sa ovima koji su eksperti za odeljenje u napadu, odeljenje u odbrani. Mi nemamo to. Mi imamo vojnika po ugovoru. Imamo oficira. Ali obavezno služenje vojnog roka, ono, gospodine Đukiću, što smo vi i ja služili, to više ne postoji. Nema. Ne postoji. I dalje, druga grupa koju ste vi izuzeli kao opas, odnosno osetljiva na kojoj to može da se radi, su lica koja po odluci suda ne mogu učestvovati u kliničkom ispitivanju. Pa kako na njima da se vrši kliničko ispitivanje, kad po odluci suda ne mogu da učestvuju? To je malo kontradiktorno. Da sad vi mene ne bi optuživali kako radikali, samo brišete, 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 ja sam vam dao dve inovacije za ove dve tačke. Prvu tačku sam zamenio da se to vrši na licima zaposlenim u službama Vlade Republike Srbije. Znači, svi što rade u Vladi Republike Srbije, savjetnici, referenti, mlađi, stari i tako dalje, mogu biti predmet kliničkog ispitivanja za medicinsko sredstvo. Na taj način mi izbjegavamo situaciju da bude Tomica Milosavljević. Lepo ste rekli, Tomica Milosavljević zna kako je zdravstvo, ne veruje u zdravstvo, diskus hernije, otišao u inostranstvo da operiše. Zašto? De će brovi na Banjici da mi operišu, ima da budem invalid. Da se to ne bi desilo, svi zaposleni u službi Vlade Republike Srbije mogu da budu klinički pacijenti za isprobavanje medicinskog sredstva. Pa da li je to špric, da li je to aparat za merenje pritiska, da li je nešto drugo? To je. I dalje, s obzirom da druga kategorija, to su lica zaposlena u organima državne uprave posle jula 2012. godine.
To su ovi što kada dođu na posao, ako malo zakasne, nemaju stolicu. Pošto je to sve prenatrpano, i ovi koji prvi dođu na posao, oni imaju stolicu, ovi koji zakasne 15 minuta, oni ceo dan banderiče po hodnicima. Pošto to država plaća, da se to ne banderiče, neka idu u klinička ispitivanja medicinskog sredstva. Tu se obavlja i racionalizacija, drugo, koncentracija lokaliteta gde se nalaze ove, kako vi to kažete, stručno, izvinjavam se, to su vulnerabilne populacione grupe, osetljive, ranjive grupe. Ja mislim da su najosetljiviji i najranjiviji ovi što su zaposleni, posle 2012. zaposleni i ovi koji rade u službama Vlade Republike Srbije. Zašto su najranjiviji? Ustaju sat vremena ranije, ležu sat vremena kasnije, u pola osam ne sme niko da zakasni na posao. Oni su psihofizički pripremljeni da izdrže sve moguće eksperimente vezane za medicinska sredstva. Možete da ugradite novi skener, možete gama nož, možete ove druge stvari koje još nisu dobile sertifikat, da tamo isprobate i da vidite da li to stvarno zadovoljava ta kliničke zahteve i da li može da se registruje kao kliničko sredstvo.